Iako u otežanim uslovima zbog preseljenja Fonda Narodne biblioteke Pirot i ove godine se održava čitalačka značka. Prijavilo se više od 600 učenika osnovnih škola. Prema rečima direktorke biblioteke Nadice Kostić, najviše prijavljenih je prvaka i učenika drugog razreda osnovnih škola, dok raste i interesovanje za učešće na čitalačkoj znački i učenika starijih razreda. Mnogo ćemo naučiti, mnogo nam znači i zadovoljni smo. I šta si pripremila za danas? Lucy i Jasna i Oca. A tvoja drugarica šta je pripremila za danas? Jasnu i Ocu i zajednički trtež. I koliko je tebi značajan ovaj projekat? Šta ćete sve vi ovde da naučite i koliko si zadovoljna ovim dešavanjima? Puno sam zadovoljna. Šta si ti čitala? Od čitanja se raste i Ježeva kućica. Manifestacija traje do 10. juna. Zbog aktuelnih radova čitalačka značka se održava u čitaonici Narodne biblioteke. Već prošle godine smo krenuli sa tom praksom, tada zbog COVID-a, jer smo želeli da razvijemo decu, da ne budu svi na dečim. I ispostavilo se da je to odličan potez bio, s obzirom da je i brže išlo. Znači, ispitivali smo decu i ovde i razgovarali i gore na pozemnom. Sada, nažalost, dečije odeljenje nije u funkciji, ali nadamo se za godinu i po dana da će zablistati u punom sjaju, da ćemo konačno se rešiti i prokišnjavanje i svega i da će biblioteka dobiti svoj prostor. U komisiji će, kao i ranijih godina, biti bibliotekari i profesori književnosti. Posle takmičenja biće organizovana druženja osnovaca sa poznatim dečijim stvaraocima. Trenutno su dva imena o kojima najviše razmišljamo. Obe su autori, poznati pisci za decu, zastupljene u lektiri za čitalačku značku, pa vidjet ćemo koja je kad slobodna, pošto su vrlo traženi i često gostuju, vajde i posle COVID-a, teško je organizovati doći do pisaca koji su prilično zauzeti jer su dosta i pravili pauzu. Tako da, kažem, nadamo se da će biti i programa. Nagrade, to što deca obično najviše interesuje, bit će u vidu knjiga i tradicionalno majice, a ono o čemu razmišljamo takođe je, kao i ranijih godina, da to bude neki motiv koji ima veze sa nekim piscem, sa nekim jubilejem. Ova ustanova je, podsećamo, posle dve decenije pauze ponovo počela sa realizacijom ove manifestacije 2010. godine u sklopu lokalnog plana akcije za decu. Iz biblioteke apeluju na korisnike da imaju strpljenja prilikom preuzimanja knjiga zbog trenutnih prostornih problema.